to się zdarzyć. Fore? Je, da, da, ovo je sad pola gasa. Pa ide dobro staviti. Ide, ide. To je za počinjike, jer on može ići polagano. Zagi baš. On ti reže, zagio iz ovog stirodura. Ja, da. Ti je počeo sad i plavi kao pirija. I može pomjeriti, vidim, što će. Ako imaš neki model, on ti ga isto izvrši, samo da neš naši. A to je mora biti sobi, pa? Nemam sobi, nešto je sviđa. Još je sad najljepše leći. Da, je, da, sad je li se ljepši nego prvi dan. Pa da. Prvi dan je pre vruće. Ma je, da. Ja sam ujutro dizao ono svoje sranje. Ma da. Da isprobam taj position hold i to sve skupa. Me zanimalo ćemo tu težinu opet raditi dobro u tome. Ja sam to opet bilo. A kaj na težinu ću nije dosta stara. Da, da. Ja sam mislio samo na propovu i to. Ne. Sve kad nije ne. Moraš ga naštelat na tu težinu. Da. A dobro, to je jedno priznanje stela sam. Za tu kanu. Za ovaj potis. A dobro, ti si rekao kaj može stela potiti, ali... Nada. Ja sam dole, to ne sve nije. A i evo te što je sport. A čekaj, ali to je multiplex, jel? Da, da, original. Yeah.
jak vidět, to je. Já můžu povůjčit, nevím vaši jak to. Ne znam da je letilo.